Relacionar. Evo, ovo je dobro, bolje. Ali ovaj trotoar je katastrofa. Kada sam ga snimao. To je bolje. Moja ulica. Prva, druga, treća, četvrta, peta ne radi. Evo, ako hoćete da idete trotoarom, evo gde ćete da udarite, ne može, a ovde korp. Sve sam prijavio i rekao sam Bojanu Pešiću da su gazde dozvolile. 15-20 dana čekamo. Evo, to je to.